Šta biste uradili kada bi vam neko dao 10.000 evra? U što bi uložila? Sigurno ljudima koji to trebaju. Ima ih dovoljno puno koji to trebaju. Da im pomognemo da bude nekaka, kako se kaže. Ja sam Slovakinja, malo mi je to teško. Da im bude lepo. Da im bude lepo, bravo. Kupila bih dinara. Na šta biste potrošili ili u šta biste uložili? Putovanje. Ne znam šta da vam kažem. Šta vam onako... Poklonila bi nekome. A za vas nešto? Pa za mene, ja sam matora, ništa mi više ne treba posebno. Kada bi vam neko poklonio 10.000 evra, na šta biste potrošili ili u šta biste uložili? Pa znate šta je... Danas ne vredi ni ona mnogo ništa. Humanitarna akcija neka. Hvala. 10.000 evra? Da. Kupio knjige. A samo to? Samo to. Ništa drugo? Ništa drugo. Kada bi vam neko poklonio 10.000 evra, na što biste potrošili ili u što biste uložili? Dao bi u dobrotvorne svrhe. A za vas nešto? Za mene ne treba. Hvala vam. Običan čovjek, meni to ne znači ništa. Pa, poklonio bi nekome kome zaista treba i kome je potrebno. Ja bih poklonila u humanitarne svrhe. A za vas? Meni ne treba ništa, sve. U Zvečansku deci. Da, i, pa dala bi sigurno neke da. Kada bi vam neko poklonio 10.000 evra, na šta biste potrošili ili u šta biste uložili? Pa sad mnogo toga ima, ali verovatno prvo... nešto vrednije. To je ono što vam sada pada prvo. Možda auto, dodala još pa kupila auto. Na putovanja. Samo to? Samo to. To je to. Pa sigurno bi štedela za stan, tako da. Hvala, razdelila bi, zna se kome. Porodici. Hvala. Kada bi vam neko poklonio 10.000 evra, na što biste potrošili? Pa ne znam, stvarno sad ne razmišljam. A, ništa vam ne pada, mora nešto da vam pada u ovom trenutku. Ajde, auto, auto, eto. Ja? Da. Pa ja bih dala u Srpsku naprednu stranku, pa oni da daju nekoj deci tamo, nezbrinuto ih, pošto ja ne znam te, nemam vremena da se bavim, eto, tu bih dala. Hvala. Sve najbolje. Na decu bez roditi. Brate, kupio bi sebi, nemam pojma, auto neki, sredio bi svoju kuću, odveo bi moju ovu suprugu, sadašnju koju sam sa njom, da lepo se pomirimo i sve lepo bude i da nam život kreće dalje. Da bi vam neko poklonio 10.000 evra, na šta biste potrošili? U, pojma nemam, na svašta, verovatno. Na zabavu. Hvala puno. Dala bi sinu. Pošteno. To jest unuku. Pošteno. Pa neka oni uzmu šta, zašto njima treba. A sebi bi taj jedan mali deo da odem do Sankt Peterburga, recimo, to mi je želja. A ovo drugo bi njima dala. Hvala puno. Molim.